Dragi naši, gledate ponovo U Eko popodne. Sa nama u gostima je pesnikinja i pisac Katica Marinkov i sa njome ćemo razgovarati o značaju pisanja i pesmeništva u današnje moderno vreme interneta i telekomunikacija. Katice, dobroveče, dobrodošla u našu emisiju. Hvala Nina, bolje te našla. Evo, da li ti kao pisac, tako mlad pisac, možeš da nam otkriješ tu tajnu u čemu leži čar knjige i kako to da naši gledaoci malo bolje razmisle i iz nekog drugog ugla pogledaju na svet knjiga i priča? Pre svega mislim da knjiga je uvek oplemenjivala i oplemenjivaće ljudsku dušu. Znači, pre svega čitajući mi nešto novo naučimo, a samim tim što naučimo to možemo dosta i da primenimo u životu. Znači, to nisu sve što u knjigama piše prazne reči, pogotovo u knjigama poezije i proze, i dosta može da se nauči. I također da stanemo i da razmislimo malo o određenim svojim postupcima, šta bismo mogli promeniti, poboljšati, gde smo pogrešili, a to svakako nije mali značaj knjige. Katica, ti si počela da pišeš još davnih dana u osnovnoj školi, imala si taj talenat i tvoji profesori su to prepoznali. Šta se dešavalo kasnije do 2009. godine kada si izdala svoju prvu zbirku pesama Oprosti drugima? Krenula sam da pišem pa još sa nekih 7-8 godina, jer mi je to bilo zanimljivo. U početku sam pisala, naravno, dečije pesmice o mami, tati, baki, seki. I to je ljudima bilo ovako interesantno i često su ih hvalili. U školi sam dosta voljela da pišem sastave i to dosta duge sastave i učiteljica mi je govorila pa lepo to tebi ide, pa je to slala na takmičenja, pa uvek forsirala da to čitam pred drugom decom i većinom sam dobijala uvek pozitivne kritike. I onda u Kovilju, u mestu u kom živim, imamo udruženje Kovilski kulturni krug koje neguje književnost, folklor. I prvo sam počela da čitam pesme drugih pesnika, znači koji su već bili afirmisani i većinom mi je to dobro išlo. E onda su počeli da me savjetuju zašto ne bi probala nekada pročitam neku svoju pesmu. I to je također dosta dobro prolazilo i onda 2008. su mi predložili da izdam zbirku pesama za Kovilski kulturni krug, da će oni snositi sve troškove, tako da je 2009. godine osvanula i moja prva knjiga, Oprosti drugima, koja predstavlja zbirku pesama. Da, u 300 primjeraka, ali tako? Svi su rasprodati do sada. Da, da, da. Promocija je bila u martu 2009. godine i dosta je dobro podržana. Zaista sam dobila dosta komplimenata, bilo je zaista veliko interesovanje, a posebno je bilo interesantno da retko koja mlada osoba, s obzirom da sam tada imala nepunih 18 godina, je dobila priliku da izda prvu zbirku pesama i to je isto ljude privlačilo. Tako da na prvoj promociji su mi nastupali i drugi afirmisani pesnici, čitala sam svoje pesme, također učenici osnovne škole Lazda Kostić su čitali moje pesme i sve u svemu to mi je ostalo zaista u jednom divnom sećanju i uvek rado volim da pričam o tome i da se podsjetim. Imam i DVD sa te promocije i uvek rado se vratim u prošlost i pogledam u suštini kako je to sve izgledalo. Pretpostavljam da je to onako velika čast i zadovoljstvo izdati, jel tako, sa 18 godina svoju prvu knjigu, a zar to nije i velika odgovornost? Pa jeste velika odgovornost u smislu da više, obično ljudi pišu da bi na neki način našli ventil za svoje osjećanja. A kada izdate prvu zbirku, mislim, bilo šta da napišete i javno objavite, vi morate biti spremni da će to i drugi ljudi čitati i da će to analizirati, hvaliti, ali također i kritikovati. To često nije uvek jednostavno i ume da kod čoveka stvori određenu vrstu pritiska, ali ja sam se, s obzirom da sam i bila prilično mlada, dosta nekako dobro sa tim nosila. U suštini ja nisam uvek i bila svesna svega toga što me je snašlo, nego sam uvek razmišljala ja kako je to lepo, konačno će i drugi ljudi moći da pročitaju nešto od mene i nekako uvek sam razmišljala i tako smo
Tako, uvek sam razmišljala u smislu da čovek ne treba samo da prođe kroz život, a da ništa ne ostavi iza sebe. A gde bolje nego ostaviti zbirku pesama, da i druge generacije, bilo starije, mlađe, imaju priliku da pročitaju. Kojim temama si se ti bavila u toj zbirci pesama? U prvoj zbirci pesama sam se najviše bavila ljubavnim pesmama, pisala sam najviše ljubavne pesme, misaone. Znači, u suštini nešto što me mučilo kroz život ili ono što me ispunjavalo o porodici, pošto su mi oni, porodici i prijatelji su mi inače i najveći pokretač u životu. U njima si našla inspiraciju, ili tako? Da. I posebno mi je drago što su me oni uvek u tome zaista podržavali, koliko su mogli posavetovali. Uvek sam sve svoje pesme čitala najbližim prijateljima, roditeljima, da bi oni imali uvid u to što ja radim. I onda u suštini nema iskrenijeg mišljenja od mišljenja običnog čitaoca. Da, da, da. I najbolje je tako pustiti njih da ispričaju svoje priče čitajući tako tvoja dela. A meni se izuzetno dopala tvoja pesma Ljubav, vera i nada. Da li ti imaš neku tvoju omiljenu pesmu? Pa ja bi se također složila da je Ljubav, vera i nada zaista lepa pesma i da ima jaku poruku, a meni je također veoma lepa pesma ona po kojoj nosi ova zbirka pesama i ime, a to je Oprosti drugima, jer je napisana na jedan zanimljiv način i to je u to vreme bila neka vrsta mog eksperimenta, pošto početna slova svakog stiha tačno formiraju, kada se gleda, horizontalno naziv knjige, da, znači da, da. Oprosti drugima. Da. Tako da mi je ona, pored vere, ljubavi i nade, veoma draga pesma. A da li bi htjela neki deo da nam je to sada pročitaš? Naravno, evo, pročitaću veru, ljubav i nadu. Evo, da ne bih mnogo zamarala gledaoce, pročitaću prvi pasus. Može. Vere, ljubav i nada su tri sestre. Jedna bez druge ne mogu i neće, njihovo divno trojstvo donosi samo mir. Ne dozvoljavaju da povodljivu ljudsku dušu odvuče tamni vir. Prelepa zaista jedna poruka i dokaz da je tako i pesme i tekako mogu da nose jake poruke, da ne služe samo da bi se melodijski obradile kao u današnje moderno vreme i da bi to kao dobro zvučalo, nego da zaista to i jeste tako. E sad, nakon te zbirke pesama, ti 2011. godine objavljaš knjigu koja je na neki način spoj pesama i priča. Znači, ti napreduješ dalje, jel tako? I ta knjiga nosi naziv Sve je to život. E pa sad ja da te pitam, šta je to sve život? Pa mislim da je to suviše zaista kompleksno pitanje, zato što jednostavno ne postoji jedinstvena definicija života. Ali uvijek sam nekako išla kroz život sa tom nekom idejom. Sve što se desi iz nekog razloga se dešava, da li da bi nešto naučila, da li kao neka nagrada, I uvijek sam govorila šta god da se desi, bilo da je dobro ili loše, sve to život. I onda me na neki način to i inspirisalo da i svoju drugu knjigu nazovem tako. Tim nazivom Sve je to život. Koja ti je omiljena priča koju si napisala iz te knjige? Pa svaka priča mi je draga na neki svoj način i veoma je teško kada pitate nekog pisca koja mu je najdraža pesma ili priča, jer svaka priča i pesma nosi neki svoj jedinstveni pečat i draga je onome koju je napisao. Meni lično u ovoj drugoj zbirci je posebno draga priča Izgubljeni. Sad, ako mogu, pročitala bih posljednji. Pročitat ću posljednji pasus u ove knjige koja u suštini nosi i najveću poruku. Dakle, ta priča i jeste pečat, jel tako, te knjige? Pa na neki način jedna od glavnih pečata u ovoj knjizi i u suštini ova priča, u njoj mi se najčešće čitaoci pronađu. I najviše kada ih pitam šta vam se dopada u knjizi, koja posebno pesma ili priča, često ovu navode, pogotovo mlađa čitalačka publika. Svakako, jer verovatno su mnogo toga gubili, jel tako, ali najvažnije je da ne izgube sebe, to je na kraju, jel tako, i poruka. Jeste, upravo to. Jer sve je to život, pa onda kada bismo posmatrali iz tog ugla izgubljeni,
Znači, ne možemo reći da sve je izgubljeno, jel' tako? Nećemo biti pesimisti. Nećemo biti pesimisti. Nego sve što je izgubljeno, sve je to život, a mi idemo dalje. Da, upravo tako. Pa izgubljeni je priča o dvoje mladih, momku i devojci, koji se nažalost nisu pronašli u životu. U smislu, imali su određene emocije jedno prema drugom, ali jednostavno tu svoju ljubav nisu uspeli da realizuju i to najčešće iz tipičnih mladalačkih razloga, malo zbog ponosa, malo zbog spleta okolnosti i onda kada su sazreli i shvatili ono što su imali, oboje su se kajale, ali jednostavno život je takav da suviše brzo ide i da nekada kada neku priliku propustimo, često ne možemo da je povratimo, koliko god mi to želeli, žalili za njom, trudili se, ali jednostavno život ide dalje i prebrzo nas nekada pregazi. I upravo je to i poenta ove priče, da čovjek treba na vreme da prihvati svoje prilike, da uzme ono što želi, naravno na jedan pošten način, jer danas sutra se može desiti da žali za tim, a onda jednostavno nema leka. Znači, poslednji pasus ove priče glasi ovako. Mogli su imati sve, ali kada ponos i strah dođe po svoje, kasno. Mogli su biti srećni, svojom krivicom nisu. Iako kažu uvek ima nade, prava istina je da sve zavisi od osoba. Imali su svoju priliku, propustili su je. Život teče dalje, ali kajanje i sećanje ostaju. Verujte, nije lako živeti sa tim. Jednom izgubljeni, zauvek izgubljeni. I šta onda raditi kada se dođe do tog trenutka jednom izgubljeni, zauvek izgubljeni? Kod većine ljudi to ostavi određeni ožiljak na srcu, rane uvek prođu, emocije zataje, ali u suštini uvek ostane neko sećanje na ono što smo izgubili. Ne kaže se džaba da čovek uvek najviše želi ono što nema ili ono što je izgubio. A često dok ima to nešto, ne zna dovoljno da ceni. Jednostavno, nekad je u pitanju lična greška, nekad splet okolnosti, ali ljudi jednostavno moraju da shvate da je to sve život, da izvuku određene lekcije iz tog gubitka i nastave dalje. Jer možda ako jedna ljubav nije bila suđena, možda iza ugla nas čeka neka još bolja, lepša, vrednija, ali naravno srce je veoma komplikovana stvar, što kažu ima mnogo fioka, pa svaka fioka čuva neku svoju tajnu. Dakle, nikad nije kasno za još nezaželjene želje, odnosno za buduće, jel tako, uspehe. I možda bi i ove ljubavne priče sigurno su inspiracija za tvoju treću knjigu. E sad me zanima na koji način ćeš odrediti naziv treće knjige koju pripremaš za narednu godinu. Trudit ću se da i treća knjiga ima interesantan i upečatljiv naziv, jer smatram da upravo na prvu loptu taj naslov privuče čitaoca, zaintrigira ga i onda dobije želju da pročita šta se to nalazi sve u toj knjizi. Znači, najverovatnije, mislim, sigurno će knjiga dobiti naziv pod nekoj od mojih priča. Verovatno će biti za pa oko 30-ak kraćih priča. Takođe će biti dosta emotivne priče iz života, priče o izgubljenim ljubavima, promašajima. Jednostavno nekako volim da sagledam tu neku težu i mračniju stranu života, jer koliko god da sam optimista, u dubini duše sam svesna da u životu ne može sve glatko da ide, da postoje uvek određeni problemi, prepreke i da čovjek mora da radi na tome da to prevaziđe, ali svako u životu ima barem jedan težak događaj, izgubljenu ljubav, neku vrstu bola koja ga čitav život prati. Koliko god da je srećen, uvek postoji barem jedna mrvica nečega što nas pogađa, što nam je ostalo nerešeno, izgubljeno. I to će upravo biti tema moje treće zbirke priča. Znači, treća knjiga će biti isključivo priča, jel tako? Počeli smo od pesama, pa onda druga knjiga je bila malo poezije, malo proze, a sada će ponovo biti samo priča. Da li to znači i u budućnosti da se ti razvijaš kao pisac, da ćeš možda u nekim narednim knjigama četvrta, peta pisati možda romane ili tako nešto? Pa svaka knjiga mi je zaista predstavljala svoj izazov, mislim izazov u svoje vreme.
E sad, u početku mi je bilo malo teško da podelim svoje pesme sa drugima. Onda sam razmišljala kako bi to izgledalo ja priče da pišem, pa da li bi to bilo uspešno kao pesme. Sad sam već u ovim godinama prevazišla te neke strahove i trudim se uvek da napredujem i razvijam se u svakom smislu, tako da mi je nekako i logičan sled priče. E sad, u budućnosti bi mi naravno bio veliki izazov da napišem roman, ali ko zna, možda baš iz te treće zbirke priča određena priča bude interesantna mi, pa na osnovu toga razvijem roman. E sad, to ćemo vidjeti. Prvo mi je bitno da se fokusiram na ovu treću zbirku pesa, to jest priča, tako da vidjet ću. Verovatno, mislim sve moguće, očekujte neočekivano. Da, na kraju će u stvari i treća knjiga biti o tome kako ne treba da se koncentrišemo na tu jednu crnu mrlju, ali tako, na belom papiru, nego jednostavno da uživamo u tom belom papiru, bez obzira što ima crnu mrlju. Jer kao što ti kažeš, svako od nas možda ima neku izgubljenu ljubav, neku bol, ali to nije razlog da zbog toga ne čitamo knjige, da ne radimo na sebi i da sve što vidimo je ta crna mrlja. Pa moram reći da upravo su mi knjige dosta često pomogle u životu da prevaziđem određene svoje gubitke. Nekako mi je bilo lakše da se uživim u tematiku knjiga, da proživljavam probleme, ljubavi, sreću, tugu tih glavnih likova i onda sam na taj način zaboravljala svoje probleme. I dosta mi je to bilo lekovito. Često su me pitali, jao, kako možeš, kao još pogotovo, na primjer, kada su u pitanju neki ljubavni problemi, da čitaš nešto ljubavnog tipa, pa svi srećni, idilično. Ali nekako meni je to baš u tom momentu tako i prijalo. Jednostavno se udubim u radnju knjige i isključim se totalno od ostatka sveta i onda par knjiga i ja kao nova. Da, i otvoriš jedan nov svet, a ja se nadam da su i čitaoci bili u prilici da zaista neke svoje probleme koje možda nisu ni priznali, neke svoje patnje pronađu u tvojoj knjizi i da se jednostavno olakšaju čitajući o tome. I nadam se da će i treća knjiga isto imati podjednako velik uspeh kao ove dve i da će biti podjednako dobra i podjednako jaka. Hvala na lepim željama, ja se također nadam. I mogu samo reći da ću naravno kao i uvek dati sve od sebe, da nameravam da dosta radim na sebi, da se razvijam u svakom smislu. I pisanje će uvek biti jedan moj veoma lep hobi, ali nikad se ne zna gde će me to odvesti i svakako to ne nameravam da zapostavim. Eto, ja ti želim stvarno puno uspeha i da čitaoci stvarno iz tvojih knjiga izvuku najbolje moguće pouke koje im ti šalješ. Hvala lepo.